ovih dana širom Srbije ponovo su aktuelni protesti. Možda ću zvučati kao neki džangrizavi matorac, što bi mladi danas rekli smarač, ali u moje vreme se znalo zašto se protestuje. Slova pokrade izbore, protesti. Slova pokrade izbore, opet protesti. Kasandra ode u zatvor, protesti. Dakle, konkretni opipljivi razlozi zbog kojih ljudi izlaze na ulice. A šta ovo danas? Te diktatura, medijski mrak, nemanje perspektive, pa ukinuta skupština, pa lažne diplome, pa korupcija, pa nemamo pravnu državu, pa Đoković ne jede meso. Dobro, ovo posljednje jeste konkretno. Zbog ovoga bih ja prvi izašao na ulicu. Građani i studenti ispred vlade Srbije, pored njih vojska i policija, ali ne da ih spreči u protestu. Udruženo su podigli glas, kažu, protiv diktature vlasti. Policija, vojska, studenti, pa šta, sad svi treba da izađu da protestuju? Jel treba pekar, lekar, apotekar, studenti, đaci, milicajci, scenaristi da protestuju? Ura! Ura, Kesiću! Ura! Dole, Kesić! Čekaj, bre, šta sad vi hoćete? Dobro, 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 možete da protestujete, to je vaše demokratsko pravo. I onako vas nema mnogo, po mojoj slobodnoj proceni, ima vas tačno jedan. Sve dok je mirno i bez gaženja trave, i bez trave, protestujte koliko hoćete i dokle hoćete. Stvarno, ljudi, jel neko zna dokle će ovo da traje? I hoće li iko da se izvini svima nama koji iz dana u dan kasnijemo kad treba da stignemo na posao, na piće sa prijateljima, na važan sastanak sa prijateljicom, ovom drugom iz vojske, Stevom, slušaj mene, Perom, Žikom? Meni je samo žao ime Skupštine grada, ja se stvarno izvinjavam građanima zbog saobraćajnih gužvi koje se dešavaju, iz prostog razloga što ti protesti nisu najavljeni, ne znamo kuda će ići kolona, kada bi se najavljivali u skladu sa zakonom i kada bi smo imali najave, mi bi smo naprosto mogli da organizujemo saobraćaj na vreme da obavestimo građane kojim pravcem da se kreću. Dobro, treba razumeti i građane. Poslednji put kad su hteli nešto da prijave policiji, ono u Hercegovačkoj, niko nije hteo da ih sasluša. Uostalom, to su mladi. Oni kliknu na event na Fejsu i smatraju da su time prijavili skup. A pošto se ne zna ko je organizator, zamisli da svi oni dođu u policijsku stanicu da prijave skup. Pa to bi bio red skoro ko red za zdravstvene knjižice. Jel to želite? Jel to želite? Nama je najfrekventnije doba dana upravo od 19 do 22 sata, a tada se odvijaju protesti. Tražimo alternativne pravce. Vodimo računa o svim pacijentima, ali ne možemo ni da ugrozimo živote učesnika protesta. Nada Macu. Otkud sad, ljudi, ovaj problem? Pa, mislim, zar nije Informer objavio fotografiju gde su utvrdili da učesnika protesta ima tačno jadi beda ljudi? Ispašće još da neko laže. Au. A šta ako nas je Macura sve vreme pogrešno informisala za ono slojevito oblačenje? Možda nije mislila na majica košulja džemper, nego na majica Vučić košulja Vučić džemper Vučić. I da unosimo dosta Vučića u organizam. Ali ne bi sigurno doktorka Macura pričala na pamet. Verovatno ima informacije sa lica mesta kako to izgleda. U ostalom, to joj je posao. Mogu samo da zamislim kako je to kada vozilo hitne pomoći stoji zaglavljeno u masi razularenih demonstranata koji drže transparentne stop hitnoj pomoći. Protesti izgleda stvarno utiču na brzinu kretanja vozila hitne pomoći. Mislim, ovako je brže. Da nema protesta, ulica bi bila puna drugih vozila, zastoja, ovom pukla guma, ovaj se isparkirava, pa crveno svetlo, pa Aci Lukasu Pauk nosi auto, a on napred nazad nema gde. Kad malo razmislim, hitna pomoć bi bolje funkcionisala kada bi protesti bili po celom gradu tokom celog dana. Gospođo Macura, u redu je podržati kojeg god hoćete političara kao privatno lice, ali zloupotreba državne institucije u političke svrhe, pogotovo one koji građani često poveravaju svoje živote, nije baš po Hipokratovoj zakletvi. U času kada stupam među članove lekarske profesije, svečano obećavam da ću svoj život staviti u službu humanosti. Svoj poziv ću obavljati savjesno i dostojanstveno. Najveća briga će mi biti rejting Aleksandra Vučića. Čekaj, bre, kad su ovo dodali? A, ovo je slojevita zakletva, da.